Право činjenje stanja bi trebalo da se zna do sledećeg četvrtka kad je zakazan sastanak sa koridorima, ali ovog puta u Temskoj. Mi smo Savet mesne zajednice razmatrao ideju kako da ovaj taj put naš od Temske prema Staničenju zaštitimo, s obzirom da je 50% saobraćaja preusmeren tamo, tako da sva vozila koja se tiče, recimo, pošte, dostavna vozila, Bugari, najkraće im je tu da dođu do Stare planine i onda kad naiđete na kolonu da se susretnete s desetak vozila, ne znate kako da se razminete sa njima. Jednostavno, mi smo ponudili, to jest predočili to koridorima, da li su oni u mogućnosti da taj put nama preasfaltiraju u dužini od 3,5 km, pošto je do Kumanovski deo asfaltirano, da bi na neki način što zaštitili taj naš put koji nam je mnogo bitan i ujedno da bude kao jedna alternativa za svo vreme dok se bude gradila Sopovska petlja, to Boga mi će da potraje. Dakle, mi očekujemo konačan odgovor već u četvrtak, je li tako? Očigledno da ima razumevanja od strane koridora 10. Očigledno da ima razumevanja, jeste da su bili zatečeni predlogom koji sam ja predočio, a to je stav Saveta mesne zajednice, ako bude moglo, tako da će da do četvrtka direktor koridora je zadužio inženjere s kim ću ja da obiđem trasu, da vide ono u kakvo je to stanje, taj put, da li možda se uradi, znači put bi trebalo da se radi, mi smo zahtevali da bude 4 metara da bi moglo kako tako da se mimo ilaze vozila. Ako bude tešnije, onda će biti problem. S obzirom da komunalac, kako sam informisan, radi na čišćenju rastinja na tom delu, tako da je to, ja mislim, već počeo rad na tom putu.